Izraelski sastav koji predvode čuveni basista, gitarista, kompozitor i producent Josie Fine, nekadašnji saradnik Davida Bovija, muzičar i producent sa nekoliko gremi nominacija, bubnjar Ben Ailon i klavijaturistkinja i basistkinja Sharon Mansur, nastupit će prve večeri Nišvila u četvrtak 8. augusta. Joseph Thomas Fine, poznatiji po umetničkom imenu Josie Fine, jedan je od najpriznatijih izraelskih muzičara u svetskim razmerama. Još kao šestogodišnjak počeo je da radi kao studijski muzičar, a 1985. godine se preselio u New York, gde je veoma brzo izgradio reputaciju odličnog basiste i producenta. Šest godina je svirao u orkestru Gila Evansa, a 1991. godine je dobio prvu Grammy nominaciju za svoju kompoziciju Always Knows, koja se našla na albumu Stanleya Jordana. Ben Ailon, bubnjar i perkusionista koji ruši mnoge granice, najpoznatiji po svom jedinstvenom stilu neoafričkog bubnjanja i vrhunskoj hibridnoj tehnici. Zvuk sastava upotpunjuje Sharon Mansur, kako je zovu princeza srednjoistočnih klavijatura. Sastav je formiran 2015. godine i kombinovanjem tradicije regiona Izraela i Palestine stekli su reputaciju novih pionira muzike sa Bliskog istoka. Tokom poslednje dve godine bend je nastupao u Sjedinjenim američkim državama, Kanadi, Kini i Evropi, sa preko 200 nastupa na festivalima, koncertnim podijumima i klubovima, a 2018. godine su objavili svoj debi album Blue Desert, svojevrstno muzičko putovanje od Jerusalimskih brda do Saharskih dina.